Ušao sam u svijet. Čekaj me čuješ, halo, di si ti? Samo ovo mi je novi komp, još se prijekavam, onak. Evo pa vidim te, ovdje si. Da imamo naći mjesta za kocu. Trebamo kuću sagraditi. Može. Daj, odi ti malo kopat kamenja. Dobro, kameni kramp. Kameni kramp? Kameni kramp. Drveno u drveniku. Si napravi drveni kramp? Naši udinci. A ima ga ja već. Pa čekaj malo! Pa ne treba ako mi izbojati, pa mi smo borioci. No kaj ja ćeš ko stara baba? Daj ti si stari trek. Ko ti je drvo? Smeta. Čekaj da Daj ti odi kopat kamenja. Ja vam tu zgradu. Imaš baš, imaš ovu. Ne. Materina! Kako je to trokuć? Znači... Vraćaj prste! Beži! Čak sve probusilo napred! Ujebem! Čekaj da ti ja pokupim stvari. Dobra. Puno! Imam 15 Koliko komada? Čekaj! Imam 15 šmita, lojtri. Čekaj, kako se povratiš, tak staviš ljeste, ja ovak ideš dolje. A tu sam! Čekaj, imam dreva, evo. Kaj sam? Upovac! Čekaj! Evo, tam! Tam.
Ovdje. Vidiš me? Idem. Kaj su ti ovi svi blizanci? A,